Zdravo, ja sam Miloš. Svakog dana testiram ovde svoje granice. Snaga i fokus. To je ono što ovde učimo. Najviše cenim timski duh, jer zajedno smo nepobedivi. A naši treneri, oni nas guraju da damo svoj maksimum. Ovo nije samo trening, ovo je priprema za život. Mirno! Čas završi, zdravo! Zdravo! Ako želiš da promeniš sebe, pridruži nas. Zopa te čeka.